jedno pitanje, odnosno došlo je do dileme. S obzirom da osoba koja nije bila zaražena primila je vakcinu, dakle određena vrsta, odnosno određena količina virusa je ubrizgana, bez obzira da li je reč o mrtvom virusu, kao što je slučaj kod kineske vakcine ili ne. Da li takva osoba može da samo zato što je vakcinisana zarazi nekog drugog ako ne nosi masku ili to nema apsolutno nikakve veze? Nema nikakve veze. Vi se ne možete zaraziti vakcinom. Nikako. Niti bilo koga drugog možete zaraziti na taj način. Nijedna od tih vakcina nije takva da biste vi dobili virus koji bi mogao uzrokovati kod vas zarazu. To su vrlo napredne vakcine, sve te vakcine koje postoje, koje su odobrene za upotrebu i niko ne može dobiti zarazu ili širiti virus nakon vakcinacije zbog same vakcine. Ali je nešto jako je bitan, ovako, jedan deo vašeg pitanja. Da li ljudi mogu da šire virus nakon vakcinacije? Vakcina nije kao lek. Vakcina počne da deluje odmah, ali dejstvo, ono krajne dejstvo zaštite od virusa ne nastupa odmah. Ako vi uzmete, popijete tabletu koja snižava krvni tlak, vi ćete imati taj efekat jako brzo. Ili neki antibiotik koji počne da radi jako brzo. Vakcina probudi imunski sistem. Imunski sistem našeg tela, njemu treba više vremena da stvori protiv tela, protiv tog virusa. Dakle, ako ste vi danas primili prvu dozu vakcine, vaš je riziko da se zarazite virusom u toku sljedeće dve nedelje isti kao da tu vakcinu niste primili. Jer tako dugo traje da imunski sistem proradi nakon vakcinacije. I onda još slijedi druga doza, sad zavisi kojom vakcinom ste vakcinisani. Dakle, u totalu može trajati nekoliko nedelja. I imalo je, bilo je puno slučajeva, ne samo u Srbiji i u drugim državama, da su se ljudi zarazili nakon što su primili vakcinu, razvili bolest i naravno ako se vi zarazite, vi dalje širite virus kao i ljudi koji nisu bili vakcinisani. Dakle, puno je potrebno strpljenja. Zato sam i rekao ranije, vakcina donosi ogromnu nadu, ali treba biti strpljiv i treba pričekati i završiti vakcinaciju i onda i nakon druge doze vakcine pričekati par nedelja i tek onda će većina vakcinisanih ljudi biti individualno zaštićenih od virusa. Da prokomentarišemo čitavu priču u vezi sa pandemijom na nivou celog sveta. Zapravo, broj zaraženih je rastao, onda na globalnom nivou u jednom trenutku je počeo da opada. Vi kažete da ponovo raste. Zašto? Šta je uzrok tome na nivou celog sveta? Ovako, ne znam tačno odgovor zašto ponovo raste. I ponovo ima više razloga, kao što smo ranije govorili o tome šta se događa u Srbiji. I u svetu ljudi su umorni od pandemije, verujte mi, i u svetu ljudi su se opustili kad su brojke počele da padaju i u svetu pojavljuju se novi podtipovi virusa koji se lakše prenose. Dakle, radi se o kombinaciji više faktora. Istina je, par nedelja uzastopce brojke su lepo padale, što je bila jako dobra poruka za sve, ali sad poslednjih nekoliko dana broj se obolelih ponovo povećava. Vi kad pogledate u Evropi, ja bih rekao preko 50, nekih 60 do 70% država ponovo je obojenih crveno. Dakle, povećava se broj novo obolelih, nije to sad samo u Srbiji. Kao što sam rekao, ima više razloga za to. Razmatra se i hitno odobravanje vakcina kao alternativa do sadašnjim strogim uslovima koji su primenjivani u autorizaciji cepiva. Šta vi mislite o tome i da li je to dobro? To nije ništa novo. To je postupak koji se godinama koristi ako se radi o pojavu nove bolesti ili neke druge bolesti za koju imamo novo razvijenu lek ili vakcinu. Koristi se takozvana dozvola za emergency use license, ne znam kako bi to preveo na srpski, dozvola za upotrebu u vanrednoj situaciji. I to je postupak koji je također jako detaljan. Nije to sad da neko pogleda na brzinu, e dobro je, ajde koristite. To su još uvek postupci. Ja vam mogu reći, nas pitaju države zbog COVAX inicijative, a vi znate da u COVAX inicijativi
mogu ući samo vakcine koje imaju dozvolu, potvrdu Svetske zdravstvene organizacije za to upotrebu vakcine u vanrednoj situaciji. I pitaju nas non stop kad će ova vakcina, kad će ova vakcina. Ne može preko noći. Traje to još uvek nedeljama, ponekad čak i nekoliko meseci kako bi se pogledala kompletna dokumentacija o prvoj, drugoj, trećoj fazi kliničkog ispitivanja, pa ako ima nekih dodatnih pitanja, proizvođač se pita šta je ovo, šta je ono, za dodatne odgovore, pa se ide u inspekciju proizvodnje gde se vrši proizvodnja vakcine, da li su ispraćene svi elementi dobre proizvodne prakse i tako dalje. Komplikovano je to, bez obzira na to što se nekome čini, to je sad brža dozvola za upotrebu zbog toga jer se radi u nekoj hitnoj situaciji. Još uvek treba, jer je prvi cilj, vakcine koje su u upotrebi treba da su učinkovite i bezbedne. I regulatorni postupci treba da to obezbede, bez obzira na to da li se radi o dozvoli za hitnu upotrebu, privremene dozvole ili kako god ih nazovemo. Pomenuli ste COVAX program. Srbija je potpisala obavezujući sporazum o pridruživanju COVAX programu kao jedna od 156 zemalja, međutim do sada nije dobila ni jednu vakcinu u okviru njega. Da li imate informaciju o tome kada će se to dogoditi? COVAX počinje svoj rad, odnosno radi već neko vreme, ali naravno da bi došao do tačke kad može da distribuiše prve doze vakcine, trajalo je zbog tih regulatornih uslova, pa onda i zbog same nestašice vakcine, da su proizvođači bili u stanju proizvesti vakcine koje će COVAX da distribuiše državama. Tek pre nekoliko dana su zapravo prve doze distribuisane recimo u Africi. Mi se nadamo da će što pre biti distribuisane i ovde u našim krajevima. Moram da kažem da je Srbija uradila i radi sve što je potrebno kako bi te vakcine što pre stigle u Srbiju. Ja se nadam da će prve doze stići možda čak i u martu. Svakako, meni bi bilo izuzetno drago da je to što pre. Ne mogu reći tačan datum, ali kao što sam rekao, u najboljem slučaju možda u martu, i to bi bilo baš brzo i odlično. Da se osvrnemo na to da će Evropska komisija tokom marta meseca predstaviti i predlog za anti-covid pasoše. Kako vi to komentarišete? Šta možemo da očekujemo? Pa uvođenje covid pasoša, odnosno vakcinacionih pasoša, to jeste odluka pojedinih država, odnosno Evropske unije, ako govorimo o Uniji. Stav je Svetske zdravstvene organizacije da je prerano govoriti o takvim dokumentima. Kao prvo, mi znamo da vakcine nema dovoljno za sve. Dakle, mi bismo stavili ogroman broj ljudi u stanje kada ne bi mogli putovati zbog toga jer neće imati dostup do vakcina. Kako neće imati dostup do vakcina, ti će ljudi vršiti pritisak da se njih vakciniše pre nego što treba da se vakcinišu prioritetne grupe, a to su stari, to su lica sa nekim hroničnim bolestima koje predstavljaju rizik za ozbiljni tok bolesti. Dakle, ima ovde više elemenata. Onda ima i jedno stručno pitanje koje sam pokrenuo ranije. Za sada ima nekih studija koje ukazuju na to da vakcinacija verovatno sprečava i asimptomatske zaraze i prenos virusa, ali u ovom trenutku možda nemamo još baš dosta tih i takvih studija koje bi to potvrđivale. Dakle, ako se vi vakcinišete vakcinom koja odlično sprečava ozbiljnu formu bolesti, to je super i imate vi individualnu zaštitu. Ali ako ne sprečava zaraz i prenos virusa, javno zdravstveno to nema onda smisla. Po kom principu će funkcionisati COVID pasoši? To je sljedeće pitanje, jer to što recimo sada raspravljaju u Evropskoj uniji, to je to da bi se zapravo na jedan, u nekom elektronskom obliku stavili podaci o tome da li ste uradili, jer više kad putujete na graničnom prelazu neke države, recimo one traže ili PCR test, negativan, svež PCR test, ili star pozitivan PCR test, jer znači da ste preboleli i ne možete više prenositi virus, ili da ste vakcinisani. Dakle, sve to bi stavili u jednu elektronsku formu. E sad je pitanje, kao prvo,
ko će imati dostup do tih vaših zdravstvenih podataka. Mi znamo da su to vrlo lični podatki do kojih zapravo ne bi svako lice trebalo imati dostup nepovlašćen. To je jedna stvar. Druga stvar je etičko pitanje. Šta je sa ljudima koji se ne mogu vakcinisati iz zdravstvenih razloga? Da. Dakle, vi stvarate nejednakosti. Dakle, ovde se radi i o zaštiti ličnih podataka i o nejednakostima, da ne govorim o medicinskim pitanjima koje sam ranije objasnio. Dakle, komplikovane su to stvari i to je razlog zašto Svetska zdravstvena organizacija za sada ne podržava ideje. Iako, kad pogledamo ovako šire, u nekom trenutku verovatno bi neki takav dokumenat olakšao živote mnogih od nas, ali kao što sam rekao, za sada to donosi puno novih problema. Da kažemo da je direktor Svetske zdravstvene organizacije Tedros Gebrejesus rekao da do kraja 2021. godine treba da imamo vakcinisane 2 milijarde ljudi. Da li je to malo ili mnogo kada govorimo o zaustavljanju virusa, o kraju pandemije? Kada možemo da je očekujemo i da li je još uvek rano govoriti o tome, iako evo, o tome pričamo od samog početka? To je mnogo. Kad pomislimo na to da se radi o novoj bolesti koja se pojavila pre nešto više od 1 godine, da vi vakcinišete 2 milijarde ljudi, to je ogroman uspeh čovečanstva u smislu razvoja vakcine i organizovanja vakcinacije. Samo putem COVAX-a mi očekujemo da će se distribuisati u ovoj godini preko 2 milijarde doza vakcina, tako da ja mislim da je ta njegova procena vrlo realna. Sad, kad pogledate u totalu brojke 2 milijarde vakcinisanih globalno, s obzirom na to koliko ima ljudi na toj planeti, to nije dovoljno za imunitet. I za kraj pandemije. I kraj pandemije. Svakako, jako je dobar, na dobrom smo putu. Takođe, trebamo imati na umu da mnoge države, ne mnoge, ali barem određena količina država će imati procenat vakcinisanih puno veći. Ja se nadam Srbija, koja je na jako dobrom putu. Takođe i neke zapravo države Evropske unije očekuju do kraja leta da bi veliki broj ljudi trebao biti vakcinisan. Vidimo Izrael, vidimo Sjedinjene Američke Države. Dakle, vi ćete imati u svetu neke države koje će biti, da tako kažem, sa visokim stupnjom vakcinisanih ljudi i neke države gde će to biti još uvek nisko. Što znači pandemija kao takva svakako ne može završiti u ovoj godini, ali nadamo se najboljem. Dakle, na pravom smo putu i očekujemo bolju situaciju. Nadamo se da je najgore iza nas. To je najbitnije. Tako je. Mnogo vam hvala na razgovoru i gostovanju u jutarnjem programu. Hvala vama na pozivu i svako dobro i vama i gledateljima. Hvala.